krenulo je tako jutros, kako je pitanja gledaoca, imen isto tako pišu, kako non stop Jana ima neke privilegije, dok Fatima nema privilegije. Onda je javno na to pitanje se odgovorilo, sad ćete da vidite. I onda je već tu došlo malo do zatezanja. U nastavku je Elme kuhao. E sada dalje šta će se sve desiti. Onda je Elmedin izašao da cijepa drva. Obično, a imao je drva, ljudi koji odu da iscijepaju drva, nešto se iznervira. Možda je njemu i u glavi taj njegov odlazak na put, kako će, šta će. Šta će biti. Neko je pitao da li će ga čekati. Ono što je bit, da su oni presložni i teško je baciti iskru između njih, da ih neko rastavi nečim, nekim savjetom, zlonamjernim. Obično je dosta bilo negativnih komentara o njih, ali ono što je jako bitno, shvatili ste da u vrijeme ovoga snimanja je Fatima dosta sazrela. Mečila je nokte, mečila je kosu. Milio neki stvari je poprala, sad je već ona iz obika i sad ona kao šahovski malo to. A vi ćete kako, dok igra čovječe na ljudce, kako ga ona zna ujest, krenulo je u jedanje. A ove grickalice, znači Sabina Ademović nam je napisala, a sve grickalice ispred Jane i Elmeta, Fatima vazda po strane, žalosti. Gospođo, gospodična, ili kako već, onaj, ako su grickalice ovdje, nisam ja rekao Fatimi da sjedne dolu čošak. Fatima zna da treba sjest kod mene. To što se ona stidi, što nešto proizvodi svoje, to je do njih. Znači nisam zabranio, hej, ne smiješ ti uzeti grickalice. Ja nisam toliko ni bila odmaknuta, da umetna Valbedi i meni kupio čez posebno koji ja volim, to jest ljubi sa fafaronom, je li tako? Upravo tako! Mislim da ste prevazišli da se svako mjer sam štiće Fatime, Fatima, ovo Fatima, pošto. Ajmo Bosna, Bosna i Hercegovine. Dobar ovaj komentar, imaš like za ovu, onaj... Ljudi, gledali smo svi utakmicu, nemojte više onaj, od tam... Vidjeli ste i sami, znači, moglo je to biti više čara, više igre, više, ali eto... Nije Allah dragi, da ovdje pobjedimo i to je to. Onaj... Najjači su mi ovi što komentarišu ovaj način života, cijeli komšiluk zna da imaju ljubavnice. E to samo iskreno komentarišim. Jako mi sviđa ovaj, znači svi komentiraju moj život, a tamo nekom u njihovom životu svakog vara. Ljudi moji, vi da vidite moje poruke, šta meni dolazi. Bolje vam je da ne vidite. Ja se neka zaibratim, vjerujte meni da se ja zaibratim neka. Znači da se meni žena uslika od dvoje djece što ima i od muža koji je otišao u noćnu, žena mi se uslika potpuno gola i kaže hajde dođi. Pa je li to normalno? Da vi meni reci, je li to normalno? Ali ja nigdje ne idem, ja sam tu s Fatimom i tu s Janom. Примерные жены. Жена примет. Кад вам долази Сузана, а, мама драга, па сватки пут, кад вам долази Сузана? Де я на објасни людьма нешто? Люди, она когда закончит радить, вот, и у нее будет время проводить Фатима. За,
sad... Ilijana je rekla da Suzana trenutno radi, kada dođe to vrijeme i kada bude Suzana će nam da nam to... Ну каждый раз, каждый божий день вам говоришь, когда Сюзанна приедет, когда сможет, тогда она приедет. Это вам не в Сараево доехать до Земца. Где Украина и где Босния? Ну, вот. На народе мало не разуман, так куда. Плюс там война. Азра Нуркиш нам я написала. Не ты легко, Эль-Медине, с две стороны. Где да навияш? Budi neutralan, veliki pozdrav. Veliki pozdrav za tebe, Azra Nurkić, imaš od mene lajk i srce. Daj komentar, hvala velika na komentar sanju. Ja sam sama napisala, kad će više Jana da nauči bosanski, ništa i ne razumijem šta priča, pa trebaš malo ruski učiti. Razumit ćeš sigurno. A baš ja neki dan prošla komentar, pa ti maj bolje pošla ruski pričat nek bosanski što priča. Su nigdje veze. Kak mogu tak pričaju, pa lako. Skoro kak zapričaju na vašem bosanskom. Da. Budete vse razumjeti. Vse. Gorica Tasić napisala, meni su smiješni, stvarno neću da ih komentarišim. Nažal mi nisu učinili ništa. Nisam iz Bosne da bi se stidila i protivila. Ne žive u tom kupleraju ako je njima lijepo. Nek živi. I ne razumijem video koja je pouka gledat fudbal, svi smo sportski komentatori. Pa mi smo gledali fudbal radi sebe, jer smo obećali ljudima da ćemo snimiti jedan video, jedan dio atmosfere. To smo trebali snimiti na stadionu, ali nisam htio iz kućne atmosfere nigdje, tako da snimili smo to što smo snimili. Za koga je Jana navijala? Jana je voljela da je bilo neriješeno. Da. Tako je odmah rekla, ja bih voljela da bude 1-1 ili 2-2 ili 0-0. Da. Ja ni fanat futbola. Ja išao futbola toliko nije. Nije isto. Kuda išao futbol? Kanbeg, zašto tako loši komentari, zašto ste tako loši, što očekujete od Boga da vam bude kad tako loše pišete, vrijeđate osobe koje vama nisu ništa loše učinile, da li je to samo ljubomara od vas, prokletstvo što niste uspjeli i poganstvo sa vaše strane, visoka nekultura, ostavite ljude na miru, nekim Bog podari svako dobro. Kanbeg, imaš like. Imaš srce, ovakve ljude bi ja volio da upoznam, da popijem kafu sa njima u svaku doba, dana, noći, bilo kad, bilo gdje. Svaka čast na komentara. Jedan od boljih komentara. Zemo nam je napisao, idemo Sultan, idemo, ali nismo otišli nigdje. Otišli smo, onaj, da nismo otišli na evropsko prvenstvo, eto tu smo otišli. Ništa, evo, više da ne čitamo ljudi, onaj... To bi da bilo bi to, onaj, vidimo se, da dum mlade. Вот, раз, два, три, а что четыре, пять. Что ли, ты хочешь мстить? Конечно, я сегодня тебе буду мстить. Саш, ты испред меня. Три, раз, два, три. На-на! Спасибо. Пошла не там, так я. Один. Еден. Пять. Раз, два, три, четыре, пять. Я в домике. На-на-на-на. Не забыл за парень грамову. Твой поярок. Шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Пять. Раз, два, три, четыре, пять. Три. Раз, два, три. Остату. Мы немножко решили чуть-чуть отдохнуть. Раз, два, три. Поиграть. Нравится нам эта игра. Два. Раз, два. Это имя.
Не тебе. Ты за мной повторяешь? Пойду, давай. 6. Ага. 4. 1, 2, 3, 4. Сообщила. 2. 1. 3. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Смотрите, смотрите, она меня теперь хочет съесть. Но 1, 2, 3, 4, 5, 6. Но мы убегаем. Быстро. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мы уже в домике. 2. 1, 2. Вот так вот. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Что мы сейчас будем делать, а, с тобой? Поиграем немного, отдохнем. Машину, да, опять надо поставить. 4. 1, 2, 3, 4. И маски. Али просила его игрушки постирать. Зайчика. Там можем опять. 5 мизек. 2. Угу, 6. Выставляем. 2. Господи. 1, 2. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Зайку постираем. Крути, крути, а то вот так вот. Это цыганин. 6, тихо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, угадала, фантаку, наверное. 2. Ай, 5. Еда. Видите, как она это делает? 3. Еда. 4. Ой. 1, 2, 3. Все на меня хочет. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. 3. 3. 1, 2, 3. 2. 1. Я закрыл. 3. 3. 1, 2, 3. Не мачем? Ты сама меня съела. Так что я могла бы еще чем-то походить. А ты... 3. 1, 2, 3. 3. Я как-то не знаю. Может, я тебя опять трек тебе скинку YouTube? Чекай, чекай. 1, 2, 3. Чекай, тихо. Салют, с фару не уже. 4. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3. Вот теперь и мне нечем играть. Браво. И не тревожь. 6. У нее пошло. Люди, так они играют в игрице. U kući igraju se čovječe na ljudce. Ja cijepam drva, znači vama. Tak. Tak. Thank you.
kako ja to brzo riješim, ha? Dobro jutro ljudi, evo i mene nakon nekog određenog vremena. Ponovo sa vama smo tu. Dobro jutro iz Gornje Višnjice. Vrijeme nam je tako najdumjereno oblačno sa slučajnim intervalima uz malo do pritešno oblačno i tako tu. Neka bude na prognozi pogode. Ljudi moji, kako ste vi nama, da malo pišite nam onaj. Želite li vi kakav snimak da vidite? Nešto novo, novo, novo. Fatima šta ima KTB? Poslavala. Posla? Ja. Ja ti kažem idu u Zenicu, a bolje ti u Zenici nego ovdje. Šta ću da? Pogudaj malo, vidjela si neki dan kad si otišla, ti si bitna ba. Ramazan, ne mogu će vapet pjeti, tako je Ramazan. Aaa, tu je problem, ne mogu se će vapet. Ne mogu se ljudi će vapet, da to ona neće u Zenicu. Onaj... Ubrzo će opet u Zenicu. Ljudski ljudi moji. Da. Jana, što? Kako si ti spavala recimo? Spavala duže, garno, lijepo. Ama, eto вот, скажи мне, я тебе скажу. Aha, ja понял. Очень много переживаю. Зашто? За что? За то, что за Сюзану летают эти вот, очень сильно много летают. Вот. Она люди. Možete misliti vi da je neko napravio lažni profil na Facebooku. Aha, Jana Erofijeva Karić. I da, da ta osoba piše Suzani u Janino ime. Da. Dočinka, kad ćeš doći? Ovdje te čekaju tri brata, mama s papom. Ljudi, je li moguće da toliko pesina mi imamo u ovoj našoj državi? Tak ti išao, od etova ne znaš, ljudi, vi išao etova ne znaš. Ja s dočkaj razgovarivaju, pričaju. А ей пишет от моего имени, доченька, как ты? Значит, люди, Яна Ерофеева Карич, все репортуйте профиль, некий педер я се там натоварил. Толко смо ми глупи люди, толко смо ми завидни люди, да то није за... Не знам, не може човек повјеровати у то. Да неко нема свог посла, да нема... Ništa čistiti ispred svojih vrata, pa samo čisti ispred tuđi, to ja još ne mogu da povjerujem. To govori veličinu o toj osobi koja je to uradila. A možda je Arnel? Pa kakav je? Pa misliš da Arnel radi? Arnel? Nema šanse. Pa misliš da ne bi? Ne bi sigurno. Ja ne vjerujem. Aj dobro, neka ostane i da ne... Nije, no začem Arnelu eto djelati? Arnelu tak može jej napisati i popričat s njim. Pozvanit može i popričat s njim. Popričaju oni, ja, no, ja. No. Trebalo mi malo sa njim popričat, šta mu konta sa njim.
Так у старец мир стало. Нужно хоть да пожениться. Да чекайте это вот пожениться. Да, им хотя бы увидеться. Вот бы ту иди, значи, Сузана с аэродрома, он весь держи бурну. Ага. Вот так сразу же кольцо, цветы правильно. На колено и выходи за меня замуж, да? Правильно. И хун, имаю от меня шатор, и некий на неделю. Ага, на месяц. Ну, горно, планирую. Чуть-чуть выше, да? Ой, еда, вода, иди, бал. Что? Ушу мне води на медленный месяц. Ушу мне на воду. Они там вдвоем, Фатима, только. Представляешь, сами. Никого нет. И делают, что хотят. Вуколи залияю, Сузане, страна ли за мной. Я сам водя там, вау, на, он не сила бы. Ты прикинь, она увидит паука. Арнел, там паук, Арнел, там паук. Люди мои, ой. Вы знаете, я нисам снимал на свой канал već 4 дана. Evo danas planiram nešto lijepo da snimim, nešto jako, jako zanimljivo. Mislim da će to biti jedan dobar video. Nikomu nije rekao. Tako da neću još ništa govoriti, uglavnom nekad večeras će biti video na mom kanalu, jer nisam stvarno 4 dana, puno obaveza imamo. Evo, čekamo sunce, sunca još nema, sad je trenutno oblačno, hvala Bogu, nema kiše, ali sutra već javlja sunce. Tako da, kad smo kontali frezat, kiša je padala, snijeg je padao, vidjeli ste i sami, pričali smo o svemu, tako da, čekamo samo da ugrije sunce, da bi mogli sfrezat, da možemo da posadimo luk, krompir, krastavice, jel? Da, vse. Cvekla, vse kupus, morkva, opet mrkvica, pa opet luk. Morkva. Crveni luk i paradajz. Bili crveni luk. I paradajz. Rapadajz. Ne rapadajz. Nije rapadajz, paradajz. Eto, onaj, ljudi moji, onaj, pita čovjek sam kakav si, šta ima, ajde reko biži, tam ima reko posla nekog. Onaj, biži. Još to nam. Što ti je? Ozbiljno! Onaj... Nemam pedalova da vam fali. Što da li? Što da liš? Onaj, ljudi moji... Stvarno, onaj... Evo, danas sam dogovorio već s Arnelom. Ako boj da inšala... Da damo vitre i zekat. Pa ćemo, ako Bog da to dat, nema snimanja, apsolutno, niti želim, niti hoću. Znači, ja ću da za svoju porodicu, Arnel će da za sebe, mater i oca. Tako da, onaj, to će se predat. Već sam čuo da ima negdje jedna žena što je sama, apsolutno. I stvarno je potrebna pomoć, tako da... Jes, nema nikog. Od mene moje porodice halalo su, Arnel isto rekao i od njega i od njegove porodice halalo su, tako da ljudi moji, i to nam je jedan od planova danas. Gledamo da riješimo te neke stvari koje moramo, to nam je obaveza. Onaj, gledajte i vi kome ćete dati, šta ćete dati. Jer eto ja kako sam davo. Haman, sve što više daješ, sve si gori i gori i gori. Ovako daješ, sad dajem, da niko ne vidi, niko ne zna, halalo sum od mene. Glavno je da vidi onaj gore, jedan jedini pravedni sudija pred kojim ćemo jednog dana svi stat. Niko nikog neće gledat, niko nikom neće naumpast, ni mati, ni otac, ni sestra, ni brat, niko. Znači, svak će odgovara za sebe. Tako da, ako Boga, inšala, evo, polovina Ramazana nam je prošla, tako da nam se bliži i naš taj Bajra. Jedan od svetljih praznika, to je Ramazanski Bajram. Kako će tebi za Bajram? Lijepo. Evo, Boga mi je rekla, juče je to govorila baš. Šta je rekla?
jedna čeka Bajram, bit će puno slatka. Oće mi. Uf. Te zanimljivo što je mnogo stala slatka? Jo, ne znam šta ti, sam slatko jedi. I puno kako pošla. Pojela mi ljudi vreću veliku od 50 kila šećera. Lažet. Ja ne znam šta je. Ne, lažet. Lažet. Meda ja kupim. Djeci, i sad kilara. Kupim djeci meda, jedu ona sebi margarin i med. Tu sam jede, ba. Tu bi Arabi stakrula onaj, ali eto, hajde nek jede halal, osim što bi rekli. Onaj, ništa ljudi, to je bilo to za naš prvi video. Danas mi se vidimo u nastavku, ako Bog da, gledajte nas, pratite nas i želimo sve najbolje svima. Volite se, pazite se, čuvajte, veliki pozdrav iz Gornje Višnjice od Almedina.